Za poljoprivrede na kulturu, kulturni poslanici su i ovog leta veoma aktivni. Beogradska umetnička radionica Bura u selu Bujačić kod Valjeva organizuje umetničko-psihološki eksperiment pronađeni u prevodu ili kako razumeti savremenu umetnost. Zato su sa nama ovog jutra umetnička direktorka te radionice Dragana Nikoletić i Senka Trivunac, organizator ove umetničke radionice. Dobro jutro i dobrodošli u jutarnji program televizije Valjevo Plus. Dobro jutro, bolje vas našli. Evo, dakle, šta će biti tema ove umetničke kolonije i šta je bio povod da se ona organizuje u Bujačiću u okolini Valjeva? A da krenemo od ovog drugog. U okolini Valjeva, to je tačnije u Bujačiću, Jezerska Bebe je kuća Senkine mame, Kosare Trivunac, koja je bila voljna da tu kuću ustupi za neka umetnička dešavanja. A kuća je prelepa, to će imati priliku da vide svi koji hoće, kasnije ćemo o tome. I uglavnom mi smo razmišljali kako da to se najbolje organizujemo i dosetili smo da to može da bude kolonija. I onda smo pozvali 13 ljudi i da bi to bilo nekako konstruktivnije, da bi nekako bilo, što smo angažovali psihološkinju koja će da svake subote tumači sa tog umetničkog na kolokvijalni govor, izabrali smo da imamo temu. A inspirisao nas je predivan spomenik pored Valjeva Stevana Filipovića, odnosno njegove poslednje reči, kojih ima otprilike 2-3 verzije na internetu, ali svaka od njih onako baš te zaustavlja dah. To je nešto što danas, u stvari to mi preispitujemo. Da li, koliko su te reči aktualne u današnjem trenutku, kakve emocije pobuđuju, tako da očekujemo različite odgovore na to pitanje. A je li to zapravo ovo pronađeni u prevodu, je li zbog toga se tako zove ovaj... Pronađeni u prevodu je više zbog toga što koliko je naše saznanje, ljudi obično, dosta ljudi ima averziju prema savremenoj umetnosti. Onda smo mi hteli da imamo nekog interpretatora toga, to je više zbog psihološkinje. A tema je ovako obaška i ona nam je zapravo nešto što da bi nas više naložilo, što bi se reklo. I rekli ste 13 umetnika, odakle su sve ti umetnici, koliko će sve to trajati ovdje? Znači, kolonija počinje od danas, od 10. do 23. Imamo, da, 13 umetnika, neki će doći prve nedelje, neki druge, neki će biti sve vreme. Imamo čak i učesnika iz Grčke, iz Atine, Pavlos Kozalidis. I imamo tri učesnika iz Valjeva, ne znam da li hoćete da vam kažem. Možete da navrijete. Nikola Romanović, Željko Vitorović i Milorad Pešić. Miodrag Pešić, da. A imamo, znači, iz Beograda Jelanu Bojanić, Aleksandriju Ađuković, nas već ćemo isto da radimo neki rad. Viktor Kiš i Goran Stojčetović i to je to. I Jovana Mitrović. I Jakšić Vladimir. I Jakšić Vladimir. Koji je zapravo lekar, ali već sad je se oprobao u umetničkim vodama i on će također da radi. Često se dešava to da ljudi koji su i dobri lekari i lekari su se oprobali kao pisci, ali evo i kao likovni umetnici, ali umetnici su, reklo bi se, ipak poseban soj. Da li ste vi, i često imaju problema baš u tome da ih pronađu nekog ko će da ih finansira i da im omogući rad, da li ste vi u ovome što radite imali podršku društva ili nekih drugih lica koja žele da vam pomognu? Sreća, pa smo naš projekat je prošao na konkursu za finansiranje kod Ministarstva kulture. Doduše, to nije neka velika svota, ali nadamo se da ćemo pokriti tom svotom, ali imali smo i pomoć nekih kompanija, Coca-Cola, Apatinskog piva i vaše divne vinarije Jelić. Tako da ćemo moći da goste koji će dolaziti 3 puta nedeljno, nadamo se, moći nečim i da ponudimo.
Evo, kolonija traje skoro 2 sedmice. Da li će sva ova dela koja nastanu u Valjevu biti prikazana još negde? A evo, rekli ste da... Da, 23. je u stvari završena ta izložba koja će se održati pored reke Gradac. Ja mislim da se kafić se zove Kriva vrba. 23. to će biti od koliko sati smo rekli da... Od 16 časova, a onda planiramo da... Će biti neki, još nismo odlučili. Da, bit će neki koncert, verovatno jazz koncert u isto vreme kad je otvaranje izložbe, a na kraju ćemo i preneti tu celu izložbu u Beograd. Pa ćemo, to smo se dogovorili da bude u Ciglani, jel tako, gore u Beogradu kod Viktora Kiša. Da. E sad samo da pozovemo, ako možemo, znači termini kad je otvorena Kokina prelepa kuća, Jezerska bebe u Vujačiću, to je četvrtak, petak i subota od 17 do 19. I subotom je tu psihološkinja, što je taj eksperiment zapravo. To su termini zapravo kad mogu svi oni koji su zainteresovani da vide šta se gore stvara, da dođu i da pogledaju. Znači četvrtak, petak i subota od 17 do 19 sati. Yes. Da. I naravno pozivamo sve da dođu na završnu izložbu 23. augusta pored reke Gradec. Hvala vam na gostovanju u jutarnjem programu televizije Valjevo Plus, naravno i na pozivu da posetimo sve ono što se bude stvaralo u toj likovnoj koloniji.